Đak generacije u Staropazovačkoj gimnazije Branka Galičić. Osim Vukove ima i pregršt drugih diploma. 7 puta sam bila učesnik republičkog takmičenja u gimnaziji, kao i jednom u osnovnoj školi. Moj najveći uspeh je prvo mesto iz istorije u osnovnoj, kao i treće mesto takođe iz istorije u srednjoj školi. Pored toga učestvovala sam na republičkim takmičenjima iz matematike i biologije, gde sam takođe postizala zapažene rezultate. Branka se opredelila za prirodne nauke, studiraće medicinu. Opredelila sam se u trećem razredu. Nekako mislim da prirodne nauke imaju veći značaj od društvenih i da imaju veću primenu u sadašnjem svetu.